I stigao je petak, vrijeme za naše druženje. Profesore, ja uvijek vas pitam kako ste, a nikad mi naše gledaoce da pitamo kako su. Kao da se podrazumijeva da su dobro čim su došli da nas gledaju. Pa ništa, eto, ostavim da ti jave u komentarima. Pa da, javite, napišite u komentaru kako vam je prošla sedmica, je li bila bolja ili je bila kako kraljica reče, ja mislim da to bilo zadnje obraćanje, ono novogodišnje, kaže, bila je bumpy godina, onako tvrgava, nije baš da je bolje, tako da ostavite komentar kako vam je sedmica prošla, jer tvrgavija ili je bila onako glatka, niz dlaku. Mnogi su nam rekli da su oduševljeni sa onih 7 životinja koje ste prezentovali, koje pokazuje nevjerovatno čudo stvaralaštva, tako da smo odlučili dalje da idemo. Sada ćemo malo digniti ljestvicu više, to jest pričat ćemo o 7 veličanstvenih ptica. Neću puno trošiti vrijeme na uvod, tako da profesore, ja sam vas ovlastio da možete dijeliti prezentaciju. Imaćemo i slike, tako da spremite se. Vi koji slušate pred spavanje, držite telefon blizu sebe da možete gledati u ekran kad profesor podijeli neku sliku. Izvolite, profesore. Evo, samo da kažem da se ljudi ne razočaraju, da ne očekuju suviše. Imam samo nekoliko slajdova da ilustrujem ove vrste o kojima ću da govorim. A svako treba da uradi domaći zadatak, dakle na Googlu ili na bilo kom drugom pretraživaču, da potraži malo više primjera kao ovih grupa životinja, odnosno ptica o kojima ću govoriti. To je jedna stvar, a druga stvar, pošto smo prošli put govorili o srednjovekovnim dinosaurusima i pomenuo sam da postoje neke vrste čiji fosilni zapis svedoči da su zapravo mnogo mlađe nego što se kaže naučno. Po nauci su dinosaurusi izumrli pre 65 miliona godina. U međuvremenu sam upravo dobio jedan fosil jednog zuba dinosaurusa koji je sličan Tiranosaurusu Rexu. Malo je manja vrsta, ali živeo je u Sahari, dakle na severu Afrike. I evo da pokažem taj zub, ovako izgleda. A u taj nije pravo zube. Pa, znaš, ako je 65 miliona godina staro, nije za... E sad ono što bi... kamen. Da, to je okamenjen zub. E sad ono što bih ja da pokažem gledaocima jeste do koje mere je taj zub oštar. Znači, posle 65 miliona godina je oštar, dakle ima zupce ovde. Inače, taj se zvao Carcharodontosaurus zato što ima slične zube kao ajkula. Carcharodon je bela ajkula. I još uvek, ovi zupci su još uvek oštri, dakle može da se poseče čovjek. To je samo jedan zub, možemo da zamislimo, kao žiletima je sekao jake vilice, jače od krokodila, to je kao kroz puter išlo i kroz meso i kroz kost, zastrašujuće. Ali ono što je poenta jeste kako je moguće da ovaj zub bude star 65 miliona godina. Ljudi se tako frljaju brojevima ne razmišljajući šta znači 65 miliona. Ajde za početak da neko broji do 1000, samo do 1000. Da vidimo koliko je to, pa onda 1000 hiljada je milion, pa onda da vidimo 65 puta tih 1000 hiljada i za svaki taj odbrojani broj je jedna godina. Praktično, ja mislim da bi samo strujanje vazduha potpuno erozijom uništilo ovako nešto za 65 miliona godina. Dakle, on ne može da bude stariji od nekoliko hiljada godina. I ono što je zanimljivo, ti zubi, ima ih dosta, dakle nije to sad neka retkost jako velika, može da se nabavi relativno lako. Ono što je zanimljivo, nalaze se u pesku Sahare, dakle ne nalaze se u stenama, nego u pesku Sahare, što znači da su to životinje koje su hodale tamo posle vremena kad su tamo bile livade i pašnjaci i jednostavno su ostale gomile zuba u saharskom pesku i onda se tako pronađu i dele. To je to da malo dopunimo ono od prošlog petka, a također sam pomenuo prošlog petka da danas evolucionisti smatraju da su ptice zapravo potomci dinosaurusa, odnosno da su to dinosaurusi preobučeni u perje i to su
danas kao dinosaurusi, to su ptice. Pa pošto ćemo govoriti o pticama, da vidimo koja je razlika, drastična razlika između dinosaurusa i ptica. Je li imate neku pretpostavku koliki je mogao biti taj dinosaurus sa tolikim zubom? Pa ovi zubi, dakle ovo je oko 5 cm, a mogu da se nađu zubi do 6-7 cm, 8 cm, čak i 10. Znači, ovo je manja životinja, a ovi veći zubi su ređi, što znači da su verovatno u tom nekom periodu posle potopa izumrli. Svi, ne znam tačno, rađene su rekonstrukcije, ali mislim da je tu bio negde visok preko 3 metra. Tako da, to je solidan dinosaur, solidan zmaj. A što se tiče ptica, ja sam za danas izabrao, dakle, mi smo na prošli put kada smo govorili o čudima iz sveta životinja, ja sam pomenuo detliće, recimo, među pticama i mnoge ptice su fantastične na različite načine. Sad sam izabrao 7 veličanstvenih koji su po meni veličanstveni iz neke perspektive estetike ili lepote u prirodi. Pa ću ja samo u najkraćim crtama da prođem kroz, evo mogu prvo da kažem kojih su to, dakle to je neka moja selekcija, naravno mogla bi i neka druga selekcija da bude recimo papagaje, nisam uvrstio, mada sam stavio jedan slajd sa papagajima, ali oni su mi više smešni nego što su lepi. Međutim, evo, ovo su dakle tih 7 veličanstvenih o kojima ćemo danas da govorimo, kolibri, kljunorozi, tukani, ptice budoarke, rajske ptice, fazani i među fazanima specifično mesto paun. Dakle, to je 7 veličanstvenih o kojima ću danas govoriti i na prezentaciji ih nemam sve, recimo nažalost budoarke nisam stigao, pošto toliko prezentacija u različitim folderima nisam stigao da pronađem gde su mi ti slajdovi, zato kažem najbolje je kada pomenemo neku grupu da ljudi urade i svoje malo istraživanje, da vide mnogo veći broj vrsta nego ove što ću ja pomenuti u ovih, pošto to jeste 7 različitih ptica, međutim u svakoj od tih grupa ima veći broj ptica. Recimo kolibrija ima 330 vrsta, tukana ima oko 40 vrsta, kljunoroga ne znam 60 tako dalje. Tako da kada sve to sabere, to je zapravo 600 veličanstvenih ptica radije nego 7, ali što se tiče porodica i tih određenih grupa ptica, eto to je nekih 7 veličanstvenih po mom izboru. Pa evo ja ću sad da uključim prezentaciju. Samo reci da li vidiš prezentaciju? Još ne vidim. Jel se Evo, sad vidi? Stiglo je. Dobro. Znači, neke od ovih slika su iz moje kolekcije, recimo ova sa paunovim perom. Pa ajde da krenemo i da završimo sa paunovima. Kad je Darwin pisao svoju knjigu o poreklu vrsta u korespondenciji, dakle ima očuvana njegova korespondencija, ja imam u 2 toma njegova pisma, kako se dopisivao sa raznim istraživačima tog vremena, i u jednom od tih pisama se žalio kako ima bukvalno glavobolje, migrene, zato što ne može da objasni šare i krila i perje pauna, dakle mužjaka pauna, zato što to mu nekako beži od svakog objašnjenja prirodnom selekcijom. Pa evo ovde vidimo onako uvećano jedno pero, odnosno vrh pera iz paunovog repa i to nije neka retkost, tako da se ljudi otupeli su, ni ne čude se koliko je to čudesno. Ja ću se na pauna vratiti kasnije, samo da kažem da ova šara u obliku oka koja se vidi na pojedinačnom peru je zapravo strukturna boja. Dakle, ona nije pigment, nego nastaje prelamanjem svetlosti. Sad zamislite koji morate da budete umetnik da tako kodirate belančevine u tom peru, da one tako prelamaju svetlost, da formiraju šaru u obliku oka u duginim bojama i to u različitim bojama spektra. To je to samo za početak da kažem toliko o pauna, mi ćemo se vratiti na detalje. Po meni, dakle, ako trebam da izaberem jednu od ovih 7
Paun je po meni najfantastičnija ptica koja postoji. On jeste u toj porodici fazana ili fazijanida, ali zaslužuje posebno mesto i on jeste u posebnom rodu. Da vidimo, dakle, među pticama, evo papagaji, i još par, ima tu desno gore zeba. Ima ptica koje su jako šarolike. Dakle, ja nisam izabrao ovih sedam veličanstvenih samo na osnovu šarolikosti, nego neki dublji smisao i razlog. Mogli smo isto tako i papagaje, njih ima preko 300 različitih vrsta i oni su fantastični. Ja imam mađarske krvi i često se kaže da mi mađari, polumađari, ne znamo baš dobro da uklapamo boje u odeći. Ne znam da li ima tu istine ili nema, ali uglavnom te boje, recimo mi volimo zeleno da nosimo u kombinacijama s nekim drugim bojama, to su upravo boje koje papagaji imaju. I na papagajima te različite boje i kombinacije boje izgledaju fantastično, tako da ja kažem, ne znaju ljudi šta govore, sve se te boje super uklapaju. Tako da, sad, opet sa druge strane, neki kažu ono što papagaju lepo stoji, ljudima ne stoji lepo, tako da ću ostaviti tu estetsku debatu dizajnerima odeće i drugim ljudima, ali u svakom slučaju nisam izabrao, dakle, papagaje za ovih veličanstvenih sedam, iako bi oni mogli tu da se ubroje, ali kriterijumi po kojima sam birao nisu samo lepota, nego i neke druge pojave i ponašanje tih životinja koje idu uz samu lepotu. Tako da, evo da krenemo sa kolibrima. Kolibrića ima preko 330 vrsta, dakle to je jedna velika grupa ptica i oni su možda na prvom mestu, dakle ako je paun najlepši među tih sedam veličanstvenih, kolibrići su možda najfascinantniji po svojoj strukturi i po svojim mogućnostima u toj grupi od sedam. Tako ovde imamo tri vrste, svako može da pronađe na stotine, bukvalno stotine vrsta. Uglavnom većina kolibrića imaju delove perja koje su metalik boje. Možemo da vidimo kod ovog gore. I to su najmanje ptice na svetu. Dakle, kolibrići su najmanje ptice na svetu. Težina im ide od 2 do 20 grama. I nekada imaju, one isto polažu jaja kao i svake druge ptice i nekad im je gnezdo toliko malo da izgleda kao naprstak. Kao kad šijemo nešto pa stavimo onaj naprstak da se ne ubodeme. Otprilike to je veličina nekih od gnezda kolibrića. Ono što je meni najfascinantnije, ja proučavam boje, šare, paterne i kako sve to funkcioniše u prirodi. I ove dve vrste su mi posebno zanimljive, ove sa narančastim. Ovde jedan kao da ima kragnicu ispod oka, a ova druga vrsta ima na glavi nešto slično. E sad, to nisu dve vrste koje su direktno potpuno srodne, međutim, imaju perje na različitim delovima svog tela koje je organizovano potpuno isto, slično po principu pauna, gde ima kao lepezu na čijem vrhu je nešto što podseća na oko. Naravno, ovo su mnogo manja perca, možete zamisliti to jedno pero koliko je malo kada je sama ptičica mala, otprilike kao insekt. Ono što mi je tu bilo zanimljivo jeste kako ove dve vrste imaju praktično isti dizajn, ali kod različitog perja primenjen. A evo sad da vidimo da li ću, mislim da neću moći da pomerim pojedinačne slike, ali ova treća, zapravo ova ovde ptičica, ima jako duge repove. I ti repovi se završavaju kao neka vrsta lire, imaju zadebljanja na kraju. Možda evo da izađem iz ovog. Dakle, evo sad sam uklonio ona dva druga kolibrića da se vidi u punoj lepoti, u punom sjaju rep ove vrste kolibrija i to u biologiji zovemo ornamenti, dakle kad neka životinja ima zanimljive rogove ili neko posebno perje ukrasno, ovde vidimo ukrasna pera u repu. To su ornamenti i niko zapravo ne može da kaže sa sigurnošću kako je moguće, naročito ako prihvatimo teoriju evolucije,
kako je moguće da, jer toj ptici samo smetaju ta pera da bi preživela i pobegla od predatora, inače postoje životinje koje se hrane kolibrima. Tako slično kao i sa repom pauna, dakle zašto paun ima tako lep rep, postoje različite hipoteze, možda na kraju da ih pomenem, ali nisu toliko zanimljive. Ono što je u suštini zanimljivo jeste sama građa, sama struktura ovih životinja. E sad samo još da kažem par reči o kolibrima. Ovo je jedini slajd koji imam sa kolibrima. To je zaista jedno veliko čudo prirode. Dakle, čitava ta grupa kolibrići, zato što oni imaju jako brz metabolizam i ne funkcionišu kao druge ptice. Dakle, ima hiljade i hiljade vrsta ptica, međutim, kolibri su specifični po tome što uglavnom se hrane nektarom, mada mogu da pojedu i nekog insekta, ali uglavnom se nektarom hrane. I to hrane se nektarom u letu, dakle lete i onda obično imaju dug kljun, mnoge vrste imaju dug kljun, nekad duži od samog tela i mogu da lebde u mestu. Dakle, to su jedine ptice, postoje neke druge koje mogu da, vetruška recimo, neke vrste sokolova, oni mogu da jedre na struji vazduha pa da ostanu u mestu. Ali ne radom svojih krila, odnosno lupanjem krila, nego jednostavno mogu da jedre u mestu. Ali kolibrići, oni ne mogu da jedre u mestu, imaju jako mala krila i kada bi zaustavili krila, odmah padnu dole, moraju jako brzo da mašu sa krilima i naprave, nijedna ptica ne može ni blizu njima da dođe. Po broju zamaha krila naprave do 200 zamaha krila u sekundi. Dakle, u jednoj sekundi, dokažemo jedan, dva, do 200 zamaha krila mogu da naprave. Tako da kada ih posmatram ovde u Severnoj Americi, kod mene vrlo redko dobace, ali u južnim krajevima dođu nekada iz Centralne Amerike, neki žive na jugu Severne Amerike, ne može ljudsko oko da vidi ih u letu, da vidi krila kako mašu krilima, nego onako kao propeler, kao elise kada ne vidimo da rade. I mogu dakle da lebde u mestu, mogu da lete gore dole, to ni jedna druga ptica ne može. Gore dole, levo desno mogu da lete i način kako lete je potpuno drugačiji od svih drugih ptica. Dakle, druge ptice prave zamahe krilima, gore dole udaraju, dok kolibrići prave osmicu. Dakle, oni krilima prave ovako osmicu. I na taj način zapravo lete vrlo slično određenoj grupi noćnih leptira, ljiljaka, tako da nekad može čovek da se prevari u ovim predelima gde žive kolibrići, mogu da pobrkaju nekad ljiljke koji lete danju sa kolibrićima, a ono što je zanimljivo, ta analogija te dve grupe ljiljaka i kolibrića ide dotle, da recimo ljiljci imaju jako dugu surlicu i oni isto lete u mestu dok sišu nektar iz cvetova. Tako da i ljiljak i kolibri, ovo je ptica, ovo je insekt, ali imaju skoro isti način života i čak i veličina kolibrija je otprilike kao ti noćni leptiri, ljiljci. Tako da je to meni izuzetno zanimljivo i apsolutno ne može da se objasni evolucijom kako je ova grupa ptica uopšte dobila taj način leta, jer je potpuno drugačiji od svih drugih ptica i naravno nema prelaznih formi. To što kolibri može da uradi, to niko drugi ne može, kao da je potpuno posebno dizajnirana grupa. I ono što je takođe zanimljivo, pošto su tako mali i što prave do 200 zamaha krilima u sekundi, treba im ogromna količina energije. Tako da kolibri pojede tog nektara 5 puta svoje težine u toku dana. Tako da to nijedna druga, zamislimo noj kad bi pojeo 5 puta svoju težinu u toku dana. Nijedna druga ptica tako nešto ne može. Tako da su kolibrići, i još ima jako mnogo toga bi se moglo reći o njima. Recimo imaju polni dimorfizam, mužjaci i ženke obično izgledaju drugačije. Tako da u svakoj vrsti imaju te neke posebne, specifične osobine mužjaci i ženke i meni su posebno zanimljiva pera, ta metalik pera. To su najjače metalik boje koje mogu da se vide u prirodi i najveći spektar metalik boja. Dakle, to nije pigment, nego su pera građena tako da reflektuju svetlo i da reflektuju samo određeni deo spektra. Tako da, eto, vidimo na glavi ovog kolibrija ljubičasto
ispod kljuna vidimo ovaj plavo i zeleno, fantastične boje, nekad ima pink, recimo metallic pink, to nećete nikad videti u prirodi, postoje kolibri koji imaju metallic pink, metallic narančasto, praktično ceo spektar u metallic bojama. Što se toga tiče, oni su tu ovaj neprikosnoveni. A takođe je zanimljiv i njihov jezik, imaju jako dug jezik, tako da jezikom zapravo kupe nektar na sličan način i građa jezika je slična kao kod pčele. Tako što, kao pčela kada pumpa nektar, tako na sličan način i kolibrići pumpaju nektar i eto, to je jedna od meni najlepših i najzanimljivijih grupa ptica. Sledeća grupa koja je zanimljiva, ima zapravo dve grupe, jedno su kljunorozi koje nemam na slajdu, a drugo su tukani. Kljunorozi izgledaju slično tukani, kao tukani, dakle to su dosta krupne ptice, lete, ali nisu dobri letači, dakle uglavnom preleću sa drveta na drvo, žive u džunglama i ono što je najzanimljivije i za tukani i za kljunoroge jeste taj veliki kljun. I te dve grupe, kljunorozi i tukani, sad zajedno ću da govorim o njima, pa ću onda nešto specifično za kljunoroge da kažem i onda da se vratim na tukane, pa onda idemo dalje kroz slajdove. Ono što je zanimljivo za ove dve grupe, oni su isto primer, kako evolucionisti kažu, konvergentne evolucije. Jer kljunorozi, mogu ljudi da pogledaju na internetu kako kljunorozi izgledaju, oni žive u starom svetu, dakle u Aziji i u Africi, dok tukani žive u centralnoj i južnoj Americi. Dakle, potpuno su dve odvojene grupe, potpuno drugačije familije ptica i po evoluciji su nezavisno evoluirale, razvijajući tako velike kljunove. E sad, kod tukana, kao što vidimo, kljun je izuzetno velik, veličina ili površina kljuna je najveća u ptičjem svetu. Dakle, ovi kolibri koje smo spomenuli mogu da imaju kljun koji je duži od tela. Tukan to ne može, ali sama masa, sama površina kljuna, tukani su tu neprikosnoveni u svetu ptica, a kljunorozi su slični takve, međutim, ono što je razlika kod kljunoroga jeste da oni mnoge vrste imaju i šlem na glavi, dakle imaju dug kljun i onda još na glavi imaju neku strukturu, sličnu šlemu, to je koštana šuplja struktura koja im pomaže kao rezonator. Tako da se oni u džungli ima toliko zvukova i majmuni i svi se deru i vrište i šalju signale, pa onda da bi pojačali ton, kljunorozi imaju tu rezonatorsku kutiju. I ono što je još zanimljivo kod kljunoroga, njih ima negde, ja mislim, 60 vrsta. Ono što je zanimljivo kod njih jeste da neke vrste, pre svega, imaju trepavice. Vrlo zanimljiva stvar, recimo, noj ima trepavice, ali noj živi u pustinji, pa mu trebaju te trepavice da mu ne ide pesak u oči. Međutim, zašto kljunorozi imaju trepavice, ne zna se. Tukani, kao što vidimo na ovoj slici, nemaju trepavice, a kljunorozi imaju. I to prilično duge trepavice imaju kljunorozi. Ono što je meni posebno zanimljivo kod kljunoroga jesu dve stvari. Jedna je kada se gnezde, dakle gnezde se u dupljama drveta i onda ženka uđe unutra da položi jaja, a mužjak je zagradi. To je kao ono u našoj ovaj epskoj poeziji, jel to bilo zidanje Skadra ili gde je ovaj bila žena zazidana, pa su onda dovodili dete na dojenje u mostu. Znam da me se nešto strašno dojmilo dok sam bio, mislim da smo to još u osnovnoj školi bili spomenuli. I ono što je zanimljivo kod kljunoroga, kod njih uvek, dakle, mužjak zazida ženku, ona uđe u duplju i onda on donosi blato i zacementira ulaz tako da samo njen kljun može da proviri. I tokom ležanje na jajima i u prvom periodu i kad se izlegu mali ptići, mužjak stalno donosi hranu, dakle hrani i ženku, hrani i mlade i ona je svo vreme zazidana unutra. Dakle, to su neki žestoko patrijarhalno društvo što se tiče odgajanja mladih, praktično zaključaju svoju ženu pre nego što se porodi i dok su deca mala, postoji razlog za to naravno, a razlog su zmije,
jer na taj način onemoguće zmijama kojih mnogo ima u tim džunglama i hrane se jajima ptica, na taj način ih onemoguće da dođu do jaja, ali treba to smisliti, ko je to smislio, naravno dizajner je smislio taj vid odbrane koji kljunorozi imaju, tukani nemaju takvu odbranu, dakle to je jedinstveno za kljunoroge. I sad pošto danas govorimo o veličanstvenim pticama sa stanovišta estetike, ono što mi je zanimljivo kod kljunoroga jeste da postoje određene vrste, dakle ne svi, ali neke vrste kljunoroga, koje luče određenu vrstu pudera iz nekih žlezda koje su modifikovane, pa slična struktura, dakle neka vrsta keratina, od koje je inače perje napravljeno, umjesto perja proizvodi neku vrstu praha kao puder. I onda oni sa svojim velikim kljunom uzimaju taj puder i šminkaju se. Dakle, kljunorog ne samo da ima trepavice, nego je jedina ptica ovaj, za koju znamo koja se šminka. Dakle, je li muški? Ja mislim ili samo mužjaci ili mužjaci i ženki, ali to u doba kada se udvaraju, tako da naprave šare kojih inače nemaju. To su neke žučkasto naranđasti puderi i onda vrste koje obično imaju belo perje, tu se napuderišu sa tim naranđastim. Mislim da su mužjaci, nisam siguran. I onda ženke otkače ove kada vide tu lepotu. I onda ove... Kaže, zazidaj me. Da. To je što se kljunoroga tiče. Sada evo da se vratimo tukanima. Zašto su mi oni fantastični? Pa kada govorimo o estetici u prirodi, o raznim paternima u šarama, onda uglavnom pomenemo ptice, jer svaka grupa životinja ima nosače boje. Krzno kod sisara, krljušti kod riba, ljuskice na krilima leptira, krljušti kod gmizavaca, perje kod ptica. Dakle, kod ptica bismo očekivali da je nosilac te lepote da je perje. I to jeste tako, i tukani imaju elegantno perje i na svom telu kada pogledamo, ali ono što je kod njih najfascinantnije, ima ih negde 40 vrsta tukana, to je naravno njihov kljun. Tako da evo ovde imamo neki asortman da vidimo otprilike različite vrste tukana kako izgledaju, i taj kljun je fantastičan. Ono što je zanimljivo kod kljuna tukana jeste svaka vrsta ima drugačije šare na kljunu. Dakle, kljun ptice obično neke brownkaste boje, nema neke posebne paterne, međutim, kod tukana, za razliku od drugih ptica, glavni nosilac pigmenta je upravo kljun. Dakle, kljun je razvučen da bude velik kao umetničko platno i onda je na tom umetničkom platnu su nanesene boje koje ovde izgledaju specifično, dakle, za svaku vrstu tukana možemo prepoznati na osnovu kljuna. Druga zanimljiva stvar kod kljuna tukana jeste da je on mek. Dakle, ptice obično imaju tvrd kljun, mogu da se i brane s njim i napadaju. Tukani zapravo štite svoj kljun jer je spoljašnjost kljuna meka. Vrlo su meki, onako kao koža. I razlog za to je što zapravo oni koriste kljun za rashlađivanje. Dakle, preko kljuna, kljun im je jako bogat krvnim sudovima, i onda ga štite, zapravo paze da se ne ošteti iako je tako velik, i kada spavaju, ovaj, kada im se spusti malo telesna temperatura, onda spavaju tako što telom nalegnu na kljun, pošto tu najviše gube toplotu. Tako da tukani spavaju tako što sakriju svoj kljun. I ono što je takođe zanimljivo, to je grupa ptica koje su plodojedi, dakle hrane se plodovima, i naravno, kao i sve druge ptice, nemaju zube, ali ako pažljivo pogledamo, možemo da vidimo da kod svake od ovih vrsta je kljun nazubljen. Dakle, kao neka vrsta testere, naravno ne seku sa tim testerama, ali im zubci pomažu da drže plodove u kljunu kada se hrane plodovima i da uzberu plodove. Eto, to je jedna posebna grupa ptica, i sad zamislimo umetnost prirode, kako je prirodna selekcija mogla da odluči. Dobro, evo ima desetine različitih familija ptica, uglavnom kljun nije nešto posebno šaren,
Hajde sad ovde da izrazimo ovaj svoju kreativnost i da u ovoj grupi tukana napravimo ovako fantastične kljunove. Dakle, to sama prirodna selekcija, sami prirodni procesi ne mogu. Očigledno postoji jedan intelekt, jedan umetnik prirode koji je iz njemu znanih razloga odlučio, hajde da se poigramo. Ja kažem često da Bog ima dobar smisao za humor, mislim da i neki od tvojih gostiju, ovaj, Eliezer, je li tako? Da, Eliezer Papo Rabin je pričao baš o humoru. I on kaže da Bog ima dobar smisao za humor. Ja vidim taj smisao za humor u prirodi. Dakle, često, evo, ovo su neke životinje koje izazivaju u čoveku radost, deluju nezgrapno, nisu nezgrapni, ali tako su napravljeni kao neki klovnovi prirode. Eto, to bi bilo tukanima, oni su po meni jedna od tih sedam veličanstvenih grupa. Na Farskim ostrovima ima jedna ptica, mislim da se zove pafin, koja ima isto tako u bojama kljun. Jel ima ikakve veze sa ovim ili to tamo? Pafin ili tupik, ima ih nekoliko vrsta, to je jedna sasvim druga grupa ptica, to su njorke, morske ptice koje se gnezde na stenama ovaj, kod okeana, hrane se ribom. I kod tih ptica, dakle, takođe postoje kljunovi koji su manji od kljunova tukana, ali isto su relativno veliki, nisu toliko dugi, ali su široki. I isto su lepo obojeni, šareno obojeni. Tako da postoji ta analogija, ali ima samo par vrsta tupici i njih smatraju isto nekom vrstom klovnova. Tako da eto ima neka paralela, jedino što tupik živi u hladnim oblastima. On je iznad Škotske gore na ovom na Farskom ostrovu. Ima ga i u Kanadi, uglavnom u hladnim morima, na stenama, obično na tim oštrim stenama se gnezde i ne mogu dobro da lete. Tako da jedva se vrate u gnezdo, oni obično se spuštaju kada se gnezde dole do mora i onda kako se vrate, to baš nisam siguran, imaju prilično mala krila, ali su i oni vrlo zanimljivi. Međutim, nisu u grupi sedam veličanstvenih, što se mene tiče. Sledeću grupu nemam na slajdu, ovo su rajske ptice, dakle o rajskim pticama ću da kažem par reči nakon budoarki, međutim i rajske ptice i budoarke, budoarke su druga familija ptica i oni koji žele da ih pronađu na internetu, to su bowerbirds, tako se ovaj, kažu na engleskom. Budoarke su ptice, njih isto ima nekih 30-ak vrsta, koje uglavnom žive na Papui Novoj Gvineji kao i rajske ptice. I ako se mene pita koji kontinent ili veliko ostrovo, Nova Gvineja nije kontinent, ali je veliko ostrovo, koja teritorija danas najviše podsjeća na rajski vrt, ja bih rekao Papua Nova Gvineja. Tu su neverovatne životinje žive, dakle rajske ptice, budoarke, među leptirima ornitoptere ili leptiri koji su veliki kao ptičja krila, zatim u svetu buba postoje neke jako lepe bube, kalodeme i tako dalje, nešto fantastično, jedinstveno mesto u kome nema mnogo grabljivaca i priroda je do fantastičnih ovaj, detalja, postoje različiti organizmi. E sad, ptice budoarke, one same po sebi nisu nešto naročito lepe, jesu atraktivne i imaju i one polni dimorfizam, dakle mužjaci i ženke su različite. Međutim, ono što je kod budoarki najzanimljivije jeste da su to ptice koje se bave umetnošću. Dakle, ptice budoarke, većina vrsta ptica pravi gnezdo i onda u gnezdu polaže jaj. I sad, gnezda ptice i arhitektura gnezda bi mogla da bude tema za sebe. I to je fantastična umetnost. Svaka vrsta je dobila genetički program dan od Boga kako da pravi ta umetnička dela gnezda i to bez ruku. Dakle, imaju samo kljun. Čak ni ruke ne imaju krila šta da rade. Možda nogom nekad mogu da se pomognu, ali samo kljunom one vezu i pletu grančice u svoje gnezda. Međutim, budoar nije gnezdo. Dakle, budoar je mesto gde se nalaze ljubavnici. Mislim da je termin pozajmljen iz francuskog jezika, ne znam tačno precizno značenje, ali tu je nešto kao ovaj mesto za ljubavnike, mesto gde se vodi ljubav. I ono što je zanimljivo, mužjaci koji su uglavnom neupadljivi kod ove grupe ptica, oni imaju osjećaj za umetnost i za kolekcionarstvo.
I onda naprave budoar koji je zapravo neka vrsta podseća na gnezdo, ali nije gnezdo, dakle oni tu upletu neke grančice, naprave neki stage, dakle neku pozornicu i onda sakupljaju različite šarene i zanimljive stvari. I različite vrste budoarki imaju različite sklonosti. Neke budoarke sakupljaju samo plave i ljubičaste stvari. Dakle, lete po džungli i šta nađu. I onda otkad su ljudi počeli da bacaju smeće po džungli, to se svidelo ovim budoarkama, pa skupljaju poklopce od piva i tako razne te papiriće i plastiku što čovjek baca, ali naravno nađu i prirodne stvari, latice, cvetova, bobice, biljaka i onda prave kolekcije, dakle na gomilice sortiraju različite stvari i nekad naprave prilično velike kolekcije, to možda bude po 3-4 metra veliko. Neke vrste prave budoare tako da imaju stubove i nadstrešnicu, praktično kolibu napravi ptica, iako to nije gnezdo, i onda strpljivo čekaju da dođe ženka. I onda ženka dođe u inspekciju da pogleda kolekciju i ako joj se sviđa kolekcija, pristaće na parenje, ako ne, onda ide dalje, da vidi dalje neko napravio neku bolju kolekciju. Tako to su budoarke, neke vole, recimo, one su slične svrakama, ali nisu svrake, jer znamo da svrake njih privlače sjajni stvari i objekti, i ove budoarke sakupljaju, neke druge sakupljaju samo sedefaste stvari i tako dalje i tako dalje. Ono što je najzanimljivije meni jeste da umetnost, ako želimo da vidimo umetnost u tome što budoarke rade, onda moramo da potražimo da li je to individualna stvar, jer umetnost je individualna stvar, ne može umetnost da bude pokrenuta instinktom. Ako je instinkt, onda sve ptice treba, bar u jednoj vrsti, treba da se ponašaju na isti način. Ako je umetnost, onda svaka pojedina ptica mora da izrazi svoju kreativnost, jer svaki umetnik izražava sebe kroz umetničko delo. I ono što je zanimljivo kod budoarki je da unutar iste vrste, iako slično rade, dakle u okviru vrste, svaka jedinka ima neki svoj afinitet. I ne postoje dva ista budoara. Dakle, svaki umetnik radi neko svoje umetničko delo i pravi, i to su bukvalno izložbe. Dakle, bukvalno prave izložbe na koje dolaze ženke i onda se pare. Eto, to su ptice budoarke, jedna od 7 veličanstvenih grupa ptica i odmah tu su, dakle, i rajske ptice. I na ovom slajdu možemo da vidimo dakle, nekoliko rajskih ptica, njih isto ima preko 40 vrsta, uglavnom žive na Papui Novoj Gvineji i na severu Australije, tamo u tropskom delu Australije, ali najveći broj vrsta je u Papui Novoj Gvineji. I ono što je meni fascinantno kod rajskih ptica jeste perje i one, dakle, mnoge vrste imaju različite ukrasna pera. Dakle, možemo ovdje da vidimo ovdje dva specijalna pera na repu ove vrste, Wilsonove rajske ptice, pa onda ova kraljevska rajska ptica ima isto tako neke kovrđava pera na repu i domorovci koji žive na Papui Novoj Gvineji vekovima su lovili rajske ptice da bi pravili kape i neka pokrivala za glavu. E sad, da li im je dozvoljeno još uvijek ili nije, ne znam. Uglavnom, rajske ptice su strogo zaštićene zakonom jer su postale izuzetno retke i uvijek su bile retke, dakle nije ih lako naći i videti. David Attenborough, čuveni prirodnjak koji je pravio te naučne emisije o životinjama, on je među prvima uspeo zapravo da snimi rajske ptice i šta one rade. Ono što je meni fascinantno kod rajskih ptica su dve stvari. Dakle, prvo kako imaju to ukrasno perje, koje je fantastično kod različitih vrsta, a druga stvar je način kako se udvaraju. Dakle, svaka od tih 40 vrsta rajskih ptica ima neki svoj način kako se mužjaci udvaraju ženki i često očiste stage, dakle oni ne prave budoar kao ptice budoarke, nego na sebi nose lepotu. Budoarke ne nose na sebi lepotu, nego naprave kolekcije, a rajske ptice na sebi nose lepotu i to mužjak, i kod njih je polni dimorfizam, mužjak je mnogo lepši od ženke.
I onda se kočopere i prave važni pred ženkama i imaju čitav ples. Dakle, različite vrste imaju različite plesove. A da bi ples uspeo, pošto oni to rade u džungli, a u džungli je obično mračno dole na tlu, onda ili rade to visoko neke vrste, kao recimo ova zelenogrla, rajska ptica i slične njoj, i ova druga, ili visoko na drveću na nekih 30 metara visine se skupe mužjaci, pa onda prave neke scenske prikaze i skaču i vrište i tako dalje, onda se skupe ženke da ih vide. Ili neke druge vrste, kao recimo ova ovde Wilsonova, one to rade dole na tlu u džungli, pošto nema dovoljno svetlosti, a one su metalik i jarko pigmentno obojene, da bi njihove boje došle do izražaja, dakle moraju da naprave čistinu. Tako da se mužjaci očiste sa svojim kljunovima iz danke biljaka i razno lišće, tako da može, što bi rekli, da se jede sa poda, koliko je to sve čisto. Dakle, naprave stage, naprave scenu i onda čekaju da dođu ženke i onda svaka vrsta izvodi svoj određeni ritualni ples. I ti plesovi su fantastični, neke vrste pokazuju svoje perje. Uglavnom, plesovi su takvi da kao da je ptica svesna svoje lepote. Dakle, svaka vrsta ima svoju koreografiju i koreografija je takva da maksimalno do izražaja pokazuje i prikazuje perje koje je na telu. Da li to znači da su inteligentne? Možda i jesu, ili je, pošto je to ponašanje, dakle ne može da varira, to je specifično za svaku vrstu, očigledno imaju instinkt koji je neko morao da im da. Dakle, ovde vidimo ne samo umetnost boja i šara, nego i scenografsku umetnost, neku vrstu plesa koji postoji u svetu ptica. To bi bilo u najkraćim crtama što se tiče rajskih ptica. I sad da pređemo na fazane, i u toj grupi je i paun sa kojim ću završiti. Fazana isto ima nekih, mislim, 40-ak vrsta, i ono što ljudi obično povezuju sa fazanima jeste da je to ukusna ptica. Dakle, slični su kokama, imaju prilično ukusno meso, tako da lovci uglavnom ganjaju fazane. Fazan može da leti, dakle ne može daleko da odleti, ali su relativno dobri letači, mogu brzo da lete, ali ne na velike, velike razdaljine. I ovo nije svakako naš evropski fazan, dakle svako zna kako evropski fazan izgleda. Međutim, među fazanima, pošto se lako gaje, većina vrsta se lako gaji, privatni odgajivači ptica često vole da imaju i po Evropi i Severnoj Americi da imaju različite vrste fazana, i fazani su fenomenalni. Ja ovdje imam samo par vrsta da pokažem ljudima kako izgledaju. Dakle, ova vrsta nije u pitanju paun. Pauna ima samo dve, tri vrste i oni su specifični po svojim šarama u obliku očiju. Međutim, neki fazani takođe imaju na svom perju metalik šare u obliku očiju. Ima nekoliko vrsta u jugoistočnoj Aziji. Ovo je jedna od njih, inače prepariran primerak iz jednog muzeja. Da vidimo još par, evo da vidimo detaljnije kako izgleda taj rep. Inače, ja pošto proučavam šare u obliku očiju, meni je ovo posebno zanimljivo, gde na peru imamo nešto što imitira oko. I sad, koliko pera, toliko očiju, tako da deluje prilično hipnotički na ženku kada se prikažu sve te šare u obliku očiju. Ovo je jedna druga vrsta. Dakle, to su sve fazani, nisu pauni, nego fazani. I kako fantastično je tu nekom geometrijskom progresijom sve veće i veće šare na perima. Naravno, ovde su i na krilima i na repu, dok kod pauna su te šare u obliku očiju samo na repu i drugačije su strukturirane. I evo ovde da vidimo jednog fazana koji se zove Argus. A Argus je, mislim, u grčkoj mitologiji bilo biće sa mnogo očiju. I ovde vidimo na repu uopšte nema šare u obliku očiju. Ovo je rep ovde, ali zato na krilima ima šare u obliku očiju. I paun, recimo, pokazuje svoj rep, kao što znamo.
Ali Argus fazan, on pokazuje svoja krila, dakle namesti krila kao rep, što znači da je i on verovatno svestan toga što nosi na sebi i pokazuje ono što ima. Pa on pokazuje svoj rep, Argus fazan pokazuje svoja krila. I evo da vidimo ovde kako on sklopi ta krila. Praktično ga ni ne vidimo, samo se vidi jedan zid puno čiju i ženka, vidimo kako ženka izgleda neugledno naspram mužjaka i onda naravno pokušava da hipnotiše i fascinira ženku sa tim šarama u obliku očiju. Isto imaju fantastične šare, fazani, ono što je zanimljivo kod njih, slični su kokama, kokoškama, toj grupi, pa onda često imaju i kreste. Međutim, te kreste nisu direktno na glavi, nego imaju neke izraštaje sa strane, često mužjaci. I onda se to ukomponuje sa bojama, ima ih plavih, ljubičastih, metalik, fantastična grupa, dakle mogli bismo jednom samo o fazanima da govorimo, ali u toj grupi fazana po meni je najfascinantniji paun. Dakle, ovde vidimo ovaj klasičan paun, obični paun, koga možemo da vidimo i privatno, i u parkovima, i u zoovrtovima, se šetaju slobodno. Oni su slabi letači, tako da neće da pobegnu. Ostanu tu u vrtu, praktično su toliko odomaćeni da su kao domaće životinje. A ovaj desno, mislim da je, ne znam tačno kako se zove, mislim da je himalajski, živi na obroncima Himalaja, u džunglama koje su na velikim visinama, malo se razlikuje glava, dakle najviše razlike ima na glavi, ako pažljivo pogledamo, u odnosu na ovog klasičnog pauna. Vidimo da je ženka, kao i kod svih fazana, neugledna u odnosu na mužjaka, naravno razlog za to je što ženka leži na jajima, pa treba da se ne vidi. E sad da kažem par reči o paunima. Već sam pomenuo pojedinačno pero. E sad da vidimo čitavu kompoziciju. Zašto je Darwin rekao u svojoj prepisci da ga boli glava od lepote pauna? Pa to je problem sa lepotom, jer ako je do teorije evolucije, ako je do evolucionih procesa, ne bi trebalo da ima više lepote u prirodi nego što je neophodno za opstanak. A ako priroda ima svog dizajnera, ako ima svog kreatora, onda ćemo da očekujemo da u prirodi ima više lepote nego što je neophodno za opstanak. I videli smo na ovih nekoliko primjera da u prirodi ima mnogo više lepote nego što je neophodno za opstanak. Vrabac opstaje i bez tih lepih šara i tukanovog kljuna i tako dalje. U svakoj grupi ima mnogo više lepote nego što je neophodno. I onda evolucionisti pokušavaju da objasne to sad, kako da objasne lepotu u prirodi. Darwin je bio prvi među njima i on je predložio takozvanu seksualnu selekciju. Dakle, Darwin je izmislio i prirodnu selekciju, pa je onda izmislio i seksualnu selekciju, koja je u suštini da se mužjaci međusobno bore za ženku ili rade nešto tako da ženka bira, u zavisnosti od vrste. Recimo, kod jelena se mužjaci bore za ženku i kod bube jelenka se mužjaci bore, ona se ne pita mnogo, onaj ko pobedi dobije ženku. Dok kod drugih vrsta, recimo rajskih ptica, budoarki i tako dalje, oni se trude, dakle nije da se mužjaci međusobno bore, mada su u kompeticiji koji će bolje da izvede svoj scenski prikaz, koji će da napravi lepšu izložbu, ali nema direktne borbe. Tako da ženke direktno biraju mužjaka kojim najviše odgovara. I onda je Darwin došao do tog koncepta seksualne selekcije, gde ti ornamenti i lepe stvari postoje da bi opčinili ženku. E sad, jedna stvar je da objasnimo, da damo interpretaciju zašto je to tako, a sasvim druga stvar je objasniti kako su prirodni procesi i mutacije mogle da naprave nešto kao što je paunov rep. Dakle, apsolutno nemoguće. Morate da imate umetnika koji se razume u molekule i gene, da u gene upiše ono što će perje posle da proizvede, da izgleda kao zid očiju. Ono što vidimo kod pauna tokom udvaranja. Evo sad ovde gore na ovoj slici, da vidimo kako je to dizajnirano.
da bi paun mogao da raširi svoj rep kao lepezu, mora da ima specijalne mišiće u svom repu koji mogu da rašire tu lepezu. To je prvo. Druga stvar, mora da ima druga specijalna pera iza te lepeze koja će da podupiru lepezu. Jer svako ko je imao u rukama paunovo pero, video je da nema mnogo čvrstine u sebi. Tako da iza rep koji je zapravo sakriven ispod ovog dela repa gde su ta fantastična pera, taj deo repa ima vrlo čvrsta pera koja zapravo podržavaju odnazad lepezu. Kao što svaka lepeza ima ono ležište obično u koje pa može da se otvori i zatvori. Dakle, paunov rep jeste lepeza koja može da se otvori i zatvori. Sledeća stvar koja je vrlo zanimljiva jeste da je dužina pera takva da se ne preklapaju ove oči. Dakle, kada vidimo oči, one su pravilno raspoređene na tom zidu od pera, a svako pero zapravo na svom vrhu ima ovu šaru u obliku oka. Međutim, dužina pera je tako podešena da se delimično preklapaju, tako da svako pero je redom duže i duže i pokazuje na kraju ove šare u obliku očiju. To je sledeća stvar. A završna stvar je ta da osim toga, pa on kada raširi taj rep pred ženkom, on prati ženku i ne samo ženku, nego prati i sunce, gde se nalazi sunce, tako da pravi odbljeske. Ja sam uživo gledao pauna koji to radi. Nažalost, nije imao ženku, ali očigledno je bio u doba parenja, pa je bio prilično uzbuđen. Da, i trenirao je to u zovrtu, sam gledao. Fantastični su stručnjaci da pronađu sunčevu svetlost tako da pravi odbljeske na repu i onda još lelujaju tresu sa tim svojim repom. E sad, klasična priča o nastanku paunovog repa je ta seksualna selekcija. To je Darwin smislio. A osim Darwina ima još talentovanih ljudi koji su smislili takozvanu handicap teoriju. A to je novija teorija koja je alternativa Darwinovoj seksualnoj selekciji. I to je ono, ja se uvek vratim na Rimljanima poslanicu, gde apostol Pavle kaže kad se građahu mudri poludeše. E, to je ljudska mudrost. Sada da čujemo šta kaže handicap teorija kojom pokušavaju evolucionisti da objasne lepotu u prirodi. Oni kažu da zapravo to nije lepo, to je možda nama lepo i oni nemaju pojma zašto je nama to lepo, a očigledno mora da postoji neka apsolutna estetika koja je božanska estetika, a Bog je stvorio čoveka po svom obličju pa smo prema tome i mi nasledili taj osjećaj za apsolutnu estetiku. I normalan čovjek može da kaže šta je lepo, šta je ružno. U današnje vreme je sve pobrkano, tako da kažu da je lepota u očima posmatrača i da svako ima neki svoj ukus, to je tačno, svako ima svoj ukus, ali postoji određeni nivo apsolutne estetike gde za prosečan zdrav ljudski um možemo da kažemo da je nešto lepo ili da je nešto ružno. Ne možemo tu lepotu i poreklo te lepote da objasnimo prirodnom selekcijom, niti u ovom slučaju određenom formom prirodne selekcije, koja je seksualna selekcija, jer seksualna selekcija i prirodna selekcija mogu da deluju samo na ono što je vidljivo, a to je perje. A da bi se stvorio takav paunov rep, njegovo ponašanje i znanje kako da ga koristi i sva ta pera i kako treba da budu uklopljena i ukomponovana, moraju da postoje geni. A geni su nevidljivi za prirodnu selekciju, samo krajnji proizvod je vidljiv za prirodnu selekciju. Tako da, apsolutno, Darwin je to jasno uočio i zato je imao glavobolje, nije mogao da spava zbog lepote paunovog repa i pauna generalno govoreći. E sad, taj novi koncept hendikepa od belog pravi crno od crnog belo i to je sad, kao što je sad to ušlo u politiku, tako je bilo u nauci od 70. godina, taj princip ili koncept hendikepa. Kaže, to što mi vidimo, tu lepotu, to u stvari nije lepota, nego je hendikep. Dakle, ovi
mužjaci Pauna su hendikepirani tako što na taj način zapravo teže lete, pošto imaju taj rep, teže lete i lakši su plen grabljivcima. I ta, zašto onda imaju taj takav lep rep? Pa zato što tim hendikepom pokazuju ženki da su dovoljno spretni i snažni i hrabri da uprkos hendikepu pobegnu od grabljivca. Što znači da imaju dobre gene i da će ih prebaciti u sledeću generaciju. To je dakle hendikep teorija. Naravno, ta hendikep teorija prvo od lepog pravi hendikep, pravi ružno, mada znamo da je lepo, a druga stvar, ni hendikep teorija ne objašnjava kako je rep nastao, samo već kad je tu. Mogao bi pa on mnogo veći hendikep da ima neka ružna pera koja se vuku po zemlji, a ne tu lepu lepezu koju ima. Tako da i hendikep teorija se isto primenjuje na sve te razne estetske fantastične stvari koje vidimo u prirodi, ali ni ona kao i Darwinova seksualna selekcija apsolutno ne može da objasni mehanizme koji su stvorili tu lepotu pre nego što mogu da budu selekcionisani. Tako da, eto, to je otprilike, otprilike šta sam hteo da podelim danas sa ovim sedam veličanstvenih primera iz sveta ptica. Hvala vam puno, dragi gledalci, nadam se da ste uživali, meni je bilo i više nego interesantno, nisam htio prekidati svojim pitanjima, iako sam, nekada se nisam mogao suzdržati. Ajde, baci neko ali, pitanje. Pa, golubovi, oni su, pretpostavljam, daleko od toga, ali među golubom, ja sam bio golubar u svojoj mladosti, volio sam golube, imao sam obsesiju na bijele golubovi, ako sam imao crvene, ove narandžaste, crvene i ostale boje. Ali bila mi jedna posebno interesantna vrsta, nisam ih nikad htio držati zato što su slabi letači, jer ja sam volio prevrtače golubove, one koji prave rotacije u letu, ali bio je jedan golub koji imao tako kao puran rep ili kao paun. Da li postoji ikakva veza, da li je to prirodno tako kod goluba ili je to neka modifikacija od strane čovjeka? To su golubovi lepezani. Moj ujak, on je isto bio golubar i bavio se time. Ima golubovi gaćani, lepezani, onda gušani i tako dalje. Zanimljivo je da je čovek uspeo veštačkom selekcijom i Darwin je uglavnom svoju teoriju prirodne selekcije bazirao na veštačkoj selekciji, pošto se on družio sa različitim odgajivačima golubova i zapazio je da ono što je čovek sposoban u nekoliko stotina godina da odgaji kao rasu, goluba je tako da izgleda kao potpuno druga vrsta. Međutim, ono što je propustio da prizna jeste da su sve to i dalje jedna te ista vrsta golubova i te razne rase mogu međusobno da se pare i da imaju plodno potomstvo. E sad, šta to znači da čovek može svojim delovanjem, veštačkom selekcijom, da napravi tako različite forme jedne iste vrste, da neka podseća strukturom repa na pauna, neka ima neku gušu i tako dalje, neka se ponaša drugačije, kao što si rekao, prevrtači i tako dalje. Odgovor je u tome da je Bog dao mnogo veću širinu genima, mnogo veću plastičnost nego ono što se u prirodi ispolji. I Bog je stvorio čoveka po svome obličju, tako da čovek može da učestvuje dalje u stvaranju. Dakle, Bog je stvorio jednu paletu gena i on nam dozvoljava da možemo da menjamo vrste. Recimo, u prirodi postoji negde oko 20.000 opisanih vrsta orhideja. Čovek je napravio preko 100.000 hibrida i stalno pravi nove. Onda akvarijumske ribice, recimo gupike, stalno svake godine neki novi hibrid se pokaže i to dakle nije genetička modifikacija, nije sad da mi ubacujemo neke nove gene, mada danas imamo i tu tehnologiju, pa recimo zebrice, ove ribice ima fluorescentne, pošto su ubačeni fluorescentni proteini iz nekih drugih vrsta, tako da mogu kao noćne lampe da se koriste. Ali ovde imamo genetičku varijabilnost koju je Bog ugradio u te vrste, i onda je omogućio čoveku da remodelira te vrste i da pravi različite rase i sorte. To isto tako i kod psa i praktično kod većine domaćih životinja, što svedoči dakle, da je
širina stvaranja i potencijal, genetički potencijal koji je Bog usadio u vrste veći nego ono što se eksprimira kao fenotip. Zbog toga je u ostalom i moguća mikroevolucija u prirodi. Dakle, u prirodi postoje procesi mikroevolucije, ali to nije neograničena evolucija, kako evolucionisti vole da govore, nego je vrlo, vrlo sužena u okviru stvorenih tipova. Hvala vam puno, dragi gledaoci. Ako želite malo više vidjeti ovo i slike ovih živuljki koje smo spominjali, to je ptica, možete to, što kažu, oguglati, naći na Google-u. I... Na YouTube-u mogu da se nađu ti plesovi koje rajske ptice prave, tako da isto tako o kolibrima kako lete u mestu, gore, dole, levo, desno. Može mnogo toga da se vidi. Hvala vam puno i laku noć svima i vidimo se sljedećeg petka u novoj epizodi, novoj dozi profesora Terzina.